Alo, dobra noć. Ko vam treba? Čuvar noći. Sve mi je jasno. Samo za vas. Čuvar noći. U noći kad ponedeljak postaje utorak. Uvek u interesantnom društvu. Uz zanimljive informacije. S naglaskom na njemu svojstvenu muziku. Čuvar noći. Vaš Aleksandar Saša Filipović. Čuvar noći. Mile, da li se čujemo? Aleksandre, naravno da se čujemo. Šta da kažem, hvala vam pre svega što ste pristali da budete moj gost, vi ćete u moja oba formata i imate jako lepu biografiju, ali meni je posebno zadovoljstvo da se čujem sa nekim ko je malo podalje od Novog Sada. Nije to sad daleko, jel? Koliko bi možda bilo ovim novim drumovima iz Novog Sada pa do vaših, da ću dobro izgovoriti, Runjanin, to je blizu Loznice. Sela Runjani potiče Josif Runjanin, kompozitor. Bravo. A kažite mi, molim vas, je li najbolja voda Stronoš? Kako izgleda sad u Tršiću? Je li to i dalje etnos? U Tršiću je zaista lepo. Inače, ja sam osnovnu školu, Vukovu spomen školu, završio u Tršiću i tu sam pokupio svu tu inspiraciju i kreativnost. Odatle sam krenuo u ovaj naš svet. A kažite mi, s obzirom da preko 2 decenije imate staža u radijskom i televizijskom novinarstvu, prepoznatljivi ste po svojoj specifičnoj boji glasa, preciznoj dikciji i sposobnosti da interpretirate najrazličitije formate, od ozbiljnog informativnog programa do emotivne interpretacije književnih dela. Recite mi, da li ste išli kod nekog, obično kod nas je postala koleginica Snežana Živković, pa svi naši najsjajniji spikeri su prolazili tu njenu školu. Da li ste vi imali nekog sa kim ste radili na dikciji? Naravno, Aleksandre, da sam imao, ali pre nego što to sve objasnim, želim da se zahvalim vama na svim tim lepim rečima i komplimentima, jer vi ste čovek koji je uradio preko 3000 intervjua, da ne spominjemo onu čuvenu emisiju Tabloid. Ja sam otprilike bio sa nekih 20 godina momak koji je pratio tu vašu emisiju sa poznatim ličnostima i sećam se svega toga. Nekako to je vaš pečat u karijeri, čini mi se. Jeste pečat i hvala vam zbog toga, ali i uvek sam imao problem s dikcijom i pitam ja Snežu, jel mogu na časova? Kaže koleginica Živkovića, šta će ti časovi, ti imaš harizmu. Tvoja harizma je dovoljna, pa i deri se malo, pa budi dinamičan. A ja kažem, uvek imam taj neki kompleks. Nikad neću voditi nešto ozbiljno, čitati neki čitati nešto tako, a možda i bolje što sam ostao u sferi zabavnog programa. Kod koga ste vi časove imali? Naravno, pa većina ljudi koja je u medijima je upravo tako i počela. Imali su nekog mentora, ja sam imao sreće da upoznam sada već daleke 2001. godine, pre 25 godina, Ljiljanu Tešmanović. Ona je bila spiker, sada je trenutno u penziji na radio Podrinju, Loznica. To je tada bila državna radio stanica gdje sam ja i započeo svoju karijeru i ona mi je bila prvi taj oslonac na početku moje karijere, neko ko mi je ukazao na to da imam prijatnu boju glasa, radiofoničnu, ali mi je isto tako ukazala na neke stvari što se tiču akcentovanja, na primjer, da ne kažem, u medicinskoj školi, jer nije medicina nego je medicina, ili da ne kažem demokratski, jer nije demokratija nego je demokratija. I tako sam ja posle sam krenuo da uviđam u čemu grešim, da se ispravljam, da učim, ali pored koleginice Ljiljane Tešmanović ugledao sam se i na poznate spikere. Ja bih izdvojio trojicu, u pitanju su 2 Gorana i 1 Žarko. Mislim da ih vi, pretpostavljam da ih znate. U pitanju je Goran Sultanović, jeste, dobro. Stvarno divan. Zatim Žarko Obračević, Opstanak, i Goran Stojić. Ne znam da li znate. Čuo sam, znam. Ali ovo su zaista vrhunski, ja bih rekao, kada je u pitanju Goran,
Sultanović i sjajan voditelj i čovek izvanredno. Ne znam, nismo se dogovarali, pošto vam je jako dobra biografija, ima svašta da se nešto pita. Ne znam da li ćete mi možda imati i kutak za pesnički trenutak, da li je moguće nešto da mi i kažete neku lepu poeziju kad malo uđemo. Par jednu strofu. Dobro, jel će to biti vaša pesma ili će biti interpretacija nečih drugih stihova? To ostavljamo. Ja nisam autor pesama, Dobro. Nisam jednu pesmu napisao, nisam baš nešto vešt za to. Uglavnom interpretiram pesme poznatih pesnika, ali sam isto tako i sarađivao sa manje poznatim savremenim umetnicima, od kojih bi izdvojio Stefana Simića. Znam ga. Stefana, kako da ne, upoznali smo se na... I ako ja mogu da iskoristim ovu priliku da predložim nekoga od vaših narednih gostiju, to bi bio svakako Stefan Simić, da bila bi to zaista jedna divna emisija i sigurno on bi imao puno toga da kaže. Dobro. Recite mi samo, je li to Stefan Simić, onaj čuveni čovek koji ima toliko fantastične objave na... Pa da vam kažem, nema problema, čovjek mi je prišao na promociji Ibrice Jusića pošto je napravio post i rekao kao i vi, rastao sam uz vaš program. To mu dođe kao i naš Zoran Bečejac i on je toliko rastao pa je u velikog omladinca porastao. A kolega nam je mlad, ja mislim da je on dete novog milenijuma ili kraj 90-ih, posle ćemo da otkrijemo njegovo godište. Znate li vi da sam ja imao strah? Gledajući vaše, koji vam je Instagram profil? Instagram profil Mile Voice Over. A koji vam je YouTube profil gde interpretirate poeziju? Na YouTube ima dosta kanala. Eto, ja bih pomenuo, kad smo već kod Stefana Simića, ima on svoj zvanični kanal. Dobro. Mi smo se inače tako i upoznali. Eto, društvene mreže koliko donose loših stvari, toliko nam i znače. Eto, i mi smo se na taj način upoznali, jel tako? Zapravo, tako je bilo to i sa Stefanom Simićem 2014. godine, kada sam slučajno naleteo na njegov tekst na Facebooku i kontaktirao ga i predložio mu da snimim jednu od njegovih pesama, pošto on piše i tekstove, znači i poezija i proza. Kad sam mu poslao snimak, on se oduševio i rekao: Mile, ovo je prava stvar, ja bih voleo da još mojih priča snimiš i da to zajedno napravimo kao jedan naš zajednički projekat koji će biti na YouTube-u. I to postoji na YouTube-u, znači na YouTube-u postoji kanal Stefan Simić gde se nalazi otprilike nekih 30-ak tih pesama koje sam ja svojim glasom interpretirao i tu svi vaši slušalci mogu da pronađu te numere, odnosno pesme koje sam govorio i da uživaju u svemu tome. Ono što me jako u tom trenutku oduševilo jeste to što mi on kazao: Mile, veruj da će doći trenutak kada ćete i drugi autori tražiti da i njihove pesme, priče govoriš, snimaš, recituješ. I bio je u pravu, to se kasnije dešavalo. Mnogo autora savremenih me je kontaktiralo i izrazilo želju da govorim njihove pesme, što se i desilo. Tako da nemam svoj neki zvanični YouTube kanal, nego dovoljno da ukucate Mile Vasiljević ili poezija, izaći će vam sve te pesme koje sam govorio za različite autore. A kad smo, da dovršimo samo tu priču o Stefanu Simiću, imao sam ponudu posle nekih godinu dana te saradnje sa njim da idem u Austriju gde bih nastupao pored njega i govorio pred publikom u jednoj sali te pesme uživo, dakle recitovao sve to. Međutim, ja sam tu ponudu u tom trenutku odbio jer sam smatrao da nisam dovoljno vredan, da nisam dovoljno uspešan da se predstavim pred publikom. Nisam jednostavno bio dovoljno siguran jer sam samokritičan. Lakša mi je varijanta da to ispričam u svom radijskom studiju nego da se pojavim pred publikom i nažalost nisam iskoristio tu priliku. Pretpostavljam da bi sada bio dosta poznatiji i uspešniji u medijima da sam na neki način iskoristio tu priliku, ali eto, ko zna zašto je to dobro. Dobro, ali vi ste se oduševili što ipak radio, rekli ste da je televizija, baš ne bih toliko voleo kao što volim radio. Očigledno je radio ljubav koja se ne zaboravlja. Milinko, Mile Vasiljević, zaista uživanje
pričati sa vama. Hoćemo kutak za pesnički trenutak. Hoćete nešto lepo. Tako smo počeli fino, drugačije od ovog tempa koji danas vlada na Instagramu, ja bih rekao histerije, na društvenim mrežama, ovo pomalo, ja bih rekao i retro i uče ka onim starim dobrim vremenima radija kao nekad. Šta bi možda mogli za moju ranjenu šlagersku dušu da mi kažete lepo, pa da se dobro osjećam, pa da onda trčim na vaš YouTube profil da slušam interpretaciju poezije. Ko je prvi pesnik kog sam zavoleo, moram to da otkrijem i nekako se, da tako kažem, saosjećam sa njim, iako smo na neki način dosta različiti, ali prosto ta mašta, ta njegova vrcavost u pesmama mi se jako dopada. Ne znam da li naslučujete o kojem našem velikom pesniku govorim. U pitanju je Mika Antić. Znao sam da će da bude Mika Antić, da će da bude ovde iz Novog Sada, iz naših krajeva. Nije to zbog toga da sam baš njega izabrao, da bi zbog toga izabrao, nego jednostavno možda i neke prve pesme koje sam na taj način odživeo jesu pesme velikog Mike Antića, pa jedna od prvih pesama jeste i Besmrtna pesma. Ja mislim da je to onako nešto najupečatljivije od njega, ali ja ću samo jednu stroficu čisto onako da čuju naši slušalci. Sad ne znam koliko će to lepo ovako da zvuči, ali ja ću se potruditi da bude to onako kao kada izvodim za YouTube. Mika Antić, Besmrtna pesma. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Možda će i u tebi nešto posiveti. Na trepavici magla, na usni pepeljast trag. Da li si ikada razmišljao o tome šta znači živeti? Eto, mislim da je to dovoljno. Metafizički direktno u glavu. Šta je bio moj problem? Gledam ja vaše klipove savršene na Instagramu i vidim kako reklamirate brendove. Naravno, nećemo u javnom servisu reći koje sve reklamirate brendove, ali hoću da kažem zaista reklamirate ono što je najpopularnije u Srbiji. I znate koji sam ja imao strah pre uključenja? To toliko deluje savršeno da sam se ja uplašio da vi niste čovek, voditelj, nego da se veštačka inteligencija. Ja sam se uplašio dok ga ne čujem da li ja govorim sa veštačkom inteligencijom. I? Ne govorim s veštačkom inteligencijom. Kada interpretirate reklame, skroz ste drugačiji. A ovako sad, kada pričamo u programu, ste opušteni. Recitujete, imate pošalice, delovali ste mi kao čovek veštačke inteligencije. Inače, baš spikeri imaju taj problem, što teže ka tome da budu savršeni. Dakle, da prosto reči izgovaraju besprekorno čisto. I onda to nekome može da zazvuči previše sterilno, onako nekako, kako da kažem, veštački, kao veštačka inteligencija. Međutim, baš kroz ove pesme, kao ovu pesmu Mike Antića, se donese ta neka emocija i onda možete tu da osjetite i tu drugu stranu. Dakle, nije to samo, kada kažemo, ajde, nećemo pominjati neki brend, možemo, na primjer, da kažemo prvi program radija Novi Sad. To je, na primjer, u tom nekom stilu. Ali kada je pesma u pitanju, onda tu mora malo više emocije da se pokaže i to je ono što nikad veštačka inteligencija neće moći da donese emociju. Ona može doneti nešto onako sterilno, neki tekst kao za, na primjer, čitanje nekih vesti, zvaničnih nekih informacija, ali što se tiče ove vrste umetnosti kao što je poezija ili nešto tako, tu ipak treba da prođe još dosta godina da dostigne taj nivo. Da li ste... Nadam se da sve mi je jasno. Pošto dosta ste radili i za decu i pričat ćemo i o tom delu vaših aktivnosti. Da li ste nekad držali časove lepog govora i dikcije i kad bih ja morao da dođem kod vas, sad zaboravim koliko imam godina, koliko imam iskustva, koliko sam dugo u medijima, 30 godina,
na radiju skoro 40, jer sam počeo 1986. godine u omladinskom programu Radio Novog Sada, emisija Omladinski slap. A ja imam još jednu informaciju da ste vi 1984. kao srednjoškolac bili u jednoj emisiji Subotom sa vama. Tako je, bravo. Promovisali vaše aforizme, je li tako? Tako je, ti aforizmi se zove Alas. Tebe se dobro informisali šta je novinar. Jeste, promovisu sam aforizme koji su se zvale, zvale su se Bockalice, ti aforizmi i kako bih rekao, radio nije za mene nepoznanica u smislu što zapravo kao srednjoškolac sam došao na praksu na radio i tu započeo. I sad kad bi bilo je tu i honorarnog rada na NS Plus programu, bilo je honorarnog na radiju rada, kad bi se to sve priznalo, ja bi možda već bio zreo za penziju, ali kako bih vam rekao, imam tek 57 godina života, moram onaj zakonski rok da ispunim, 65 godina da bi otišao u penziju, ali imam i godine koje nisu bile priznate. Samo da vam kažem jedan podatak, mladi kolega, pošto ste vi, nisam prešao još uvek na ti, pošto ste vi iz tih godina, znate li da se od jednog honorara ili dva na radiju mogu kupiti jugo? I da sam ja u vojsci mogao da živim od svojih honorara na radiju, znači živeo sam 6 meseci da mi roditelji nisu slali novac, toliko je tada u 80. godinama taj naš posao radijski bio plaćen, cenjen, dolazilo na vreme honorari i tako dalje, i onda je baš bio radio medij gde čovek mogao da peče zanat. Kad bi došao kod vas na časove dikcije, šta bi korigovali kod mene? Prvo, reći ću nešto u vezi toga. Tada su se verovatno cijenile neke prave vrednosti, danas to nažalost nije slučaj, pa možda iz tog razloga danas ljudi kao mi ne dobijaju tu nagradu koju bi možda trebali da dobiju za posao koji obavljaju, ali dobro, verovatno će i to vreme da popravi u budućnosti. A kada me pitate da li biste vi nešto mogli od mene da naučite, pa teško više bi ja mogao od vas da naučim. Moja karijera jeste tako možda više interesantna nego što je možda bogata kao vaša. Možda interesantna zbog tih nekih prelaza i ne znam da li ćemo se možda dotaći i mog zvaničnog obrazovanja koje je također jako interesantno. Jako mi, ajmo da se dotaknemo. Doticajte, znate čemu služe ovi formati, pogotovo kada možemo da damo razgovoru na volju, pa kad možemo da pričamo šta je meni jako važno i koja je moja uređivačka politika. Ja zovem mlade ljude koji su 80. ili 90. godina i uvek kažem, u današnje vreme nije važno samo formalno obrazovanje, nego je važno kako se snađeš. Ja imam mnogo kuvara koji su krenuli da rade neki drugi posao, uveče hoće da sviraju. Imam mnogo veterinara koji su stand-up komičari. Znači, odrednica generacije 80. i 90. da su ljudi morali da menjaju posao. Nešto su hteli, nego takva je bila situacija u društvu. Koje je vaše formalno obrazovanje? Ja sam dobio dobru biografiju, a daj da vidim, da ne tražim. Recite mi. Da, ja sam mesar. Da. Mesar, da, rekli ste mi da sam mesar. Da. Stvarno? Niste ko mesar Pufta, iz majstorske radionice, nego recite mi, da li ste nekad radili kao mesar? Ne. Nikada? Završili kao mesar? Ajde. Ukratko ću vam objasniti. Znači, osnovno obrazovanje, u tom periodu nešto baš nisam bio zagrejan za učenje, za školu i nisam imao neki veliki izbor kada je došao trenutak da upišem neku srednju školu. I mogao sam da izaberem jedan od zanata koji su bili trenutno u Loznici na raspolaganju. Jedan od njih je bio i taj smer mesar ili pekar. I prosto prvo što se našlo. I ja u tom trenutku kad sam upisao to, ja sam znao da to neću sigurno nikad raditi, prvenstveno zbog toga što volim životinje. I nikad nisam, da tako kažem, oduzeo život nekoj životinji i srećan sam zbog toga. I smatram da sam ostao možda u toj industriji
da bi verovatno imao neke psihičke probleme, ali na svu sreću jedna od mojih životnih želja iz ranog detinjstva, znači bile su dve neke moje želje, jedna je bila da radim na radiju, druga je bila da budem sveštenik. Eto. I Bog mi je uslišio ovu želju da radim na radiju, pored toga pojavila se i televizija i taj rad sa decom u okviru televizije. Pomenuli smo i te dve dečije emisije, Mala radionica i kviz, pitalice za sveznalice. Eto i to. I bili ste, kakav ste kod Deda Mraza? Da vam kažem, jedino kako gledam vašu fotografiju, nemate kilažu za Deda Mraza. Ja bih više upao... Nemam kilažu, ali je stvar u harizmi, znači pomenuli ste tu harizmu. Znači, prosto taj Deda Mraz kao lik je i meni uvek bio neko ko je pozitivan, ko širi neku pozitivnu energiju. Nisam ga nikad voleo zbog njegovog velikog stomaka, nego zbog te njegove veselosti, zbog tog njegovog toplog zagrljaja, pogleda, te brade. I to mi se jako dopadalo i par godina unazad u okviru mog posla, inače ja radim na radio televiziji Lotel, to je lokalna radio televizija. U vreme novogodišnjeg praznika, obično 31. decembra, pratimo dešavanja u našem gradu i pratimo novogodišnji doček u restoranima. I niko od kolega u tom periodu nije baš zainteresovan da ide da radi to veče i da priča sa sugrađanima kako se oni provode u novogodišnjoj noći. Ja sam pristao na to, ali sam predložio svom direktoru da bi bila možda lepa ideja da ja budem u kostimu Deda Mraza, jer onda će ljudi lakše da komuniciraju sa mnom, jer svi vole Deda Mraza, pogotovo kad se on pojavi u novogodišnjoj noći. I to je bio pun pogodak i tako je to sve krenulo. Znači godinama unazad ja sam taj koji obilazi ugostiteljske objekte i podiže tu atmosferu. Dešava se da dođem u neki objekat da ljudi prosto večeraju, polako se opuštaju, onako atmosfera još uvijek nije prava novogodišnja, ali kad se tu ja kao Deda Mraz pojavim, ja odmah podignem atmosferu, prilazim muzici, pevam zajedno sa njima, fotografišemo se, igramo, dakle to je jedna sjajna atmosfera. I ja sam onda sve to iskoristio tako što sam osmislio svoj brend koji se zove Miletov zagrljaj. Sašio sam kod krojačice svoj kostim koji koristim. U toku je šivenje i kostima Medo Mile, koji će također biti interesantna maskota koji ću koristiti na taj način tako što ću se pojavljivati na različitim slavljima kao što su rođendani, punoletstva i širiti radost i lepo raspoloženje ovde trenutno mojim sugrađanima u Loznici i okolini. Eto, to je ta priča. Ja uhvati ritam, pa mi smo sa našim dragim gostom Milinkom Miletom Vasiljevićem zaista uhvatili ritam. Nego Mile, niste vi meni rekli, čuli smo to zašto niste mesar, nego ne znam sad šta imate od znanja, da sam tražio od buta, da sam tražio mleveno meso, da sam tražio ćevape, ali bi vi to uspeli da napravite? Pitam. Ne baš toliko te neke, da tako kažemo, sirove proizvode, ali na primjer kada bi me zamolili da vam pripremim nešto, neko kuvano jelo, na primjer pasulj ili da skuvam neku lepu čorbu ili supu, to bih mogao, ili možda neki slatkiš kao palačinke ili nešto tome slično. Ali što se tiče samog mesa, tu baš nisam neki poznavalac, jer prosto ja sam od onih tipova kad se posvetim nečemu, ja onda tu se dam maksimalno 100%. A kada me nešto baš ne interesuje, onda to samo, kako da kažem, preletim. Tako je to bio taj moj neki let preko tog mesarskog poziva. To je trajalo te 3 godine u toku školovanja i prosto nisam baš nešto previše ponosan na taj svoj neki period, ali ko zna zašto je to tako trebalo da bude. Verovatno postoji neki dobar razlog zašto sam baš mesar, a nisam nešto drugo. Ali ima još jedan značajan dodatak u vašoj biografiji, to je obrazovanje i vojna služba. Vi ste imali medijsku obuku i imali ste vojni rok. Gde ste služili vojni rok? Vojska je nešto pozitivno, da tako kažemo, u mom životu, u mojoj karijeri, ako tako mogu da kažem. 2002. godine, dakle, otišao sam na Topčider, vojna policija,
5. bataljon vojne policije. Tu je obuka bila onako malo teža, ali me to dosta očvrsnulo. Tu sam se naučio toj disciplini, poštovanju i sebe i drugih u mom okruženju, pa sam dobio čin razvodnika. Sa tim činom razvodnika posle 4 meseca odlazim u Valjevo gde dobijam čin desetara i odlazim zajedno sa kurirom iz Valjeva ponovo u Beograd na Topčidere, jer sam bio njegova pratnja kao vojni policajac u onom lepom modelu vojnog policajca. Pratio sam kurira da raznese poštu po Beogradu i po Topčideru, a pošto je taj kurir bio iz Beograda, onda kada razdelimo tu poštu, odemo kod njega na ručak, pa se tu, što kaže, malo odmorimo, pa se ponovo vratimo u Valjevo, tako da mi je taj drugi deo vojnog roka bio zaista lep i izašao sam iz vojske sa činom mlađeg vodnika, što je najveći taj čin koji može da se dobije u toku redovnog služenja vojnog roka, i to mi je onako neka lepa uspomena i najverovatnije da nisam krenuo ovim medijskim putem da bih možda ostao u vojsci i tako. To je nešto što mi se onako dopada, ta neka disciplina, taj neki red koji se zna, a čini mi se da i u ovom poslu koji mi radimo mora da se zna neki red. Da, ali moram da kažem da vam pohvalim izuzetno playlistu. Zaista ste mi odabrali po meni preko 20-ak pesama koji mi se jako sviđaju, koji potpadaju pod onaj kvalitetan pop. Da li ste nekada radili kao muzički saradnik, da li ste birali muziku u okviru svog rada na radiju, da li ste se bavili tom vrstom posla, i recite mi jedno pravilo, pošto ste vi stara škola, da li ste nekad gazili vokal? Meni često moji ton majstori ovde kažu: nemoj, Saša, da gaziš vokala. Ja sad imam tu jednu osobinu da imam ovde na radiju televizijsku energiju i tako se na radiju ponašam televizijski. Mora da bude sve na TikToku, mora da budu na društvene mreže. Moji gosti đuskaju kad dođu ovde i svi kažu kao da su bili kod sveštenika pa su se okadili. Vrate se u neka stara dobra vremena, poslušaju neku muziku i svi nekako imaju jednu vrstu lepog, kažu ljudi, provarili smo se kao na dečijem rođendanu ili na nekoj pozorišnoj predstavi za decu. Recite mi, da li ste birali muziku nekada kao... Ovako, Aleksandre, ja ću pokušati ovako, znam da nemamo baš toliko vremena da to se objasnimo na tenane, ali pokušat ću, znači ta 2001. godina kad sam ja krenuo kod te čuvene mentorke Diljane Tešmanović za lep govor, tu je bio taj moj spikerski deo gde sam to učio. Međutim, po odlasku iz Radio Podrinja u jednu privatnu radio stanicu, došao je trenutak kad ja nisam mogao da budem samo, da tako kažemo, samo spiker, nego sam morao da naučim još neke propratne veštine, da naučim, na primjer, da pakujem program na radiju, da kreiram liste, da emitujem program, da imam različite dispozicije, znači pratim vreme kad koja ide od reklama. Znači nisam samo radio i ne radim samo ni dan danas kao spiker, nego kao spiker, voditelj, tonac. Ove reklame, baš kad ste ih pomenuli, koje ste imali priliku da poslušate na Instagramu, znači ja nisam samo čitao taj tekst, nego sam i ja birao i muziku, ja sam i montirao tu reklamu, znači sve sam sam radio. I hoću da vam kažem da sam kroz sve to što sam radio i naučio istekao to neko poznavanje muzike. Pa, na primjer, sve ove pesme koje se nalaze na ovoj listi od 25 pesama su otprilike te koje ja trenutno na jednom od radija, pošto imamo 3 radija u okviru Lotel Media grupe, znači regionalni San radio, tu ide zabavna muzika i tu uglavnom ja puštam muziku. I to otprilike ovaj fazon tih pesama koje sam izdvojio da mi slušamo danas u ovoj vašoj emisiji. A najviše mi se dopadaju baš ove dve grupe, odnosno izvođača, znači Kerber i Parni Valjak. Prosto ja se lepim za te jake glasove, znači Oliver Mandić, Zdravko Čolić, Arsen Dedić, ta neka energija, to me privlači. Kaliopi je isto jak glas. Jeste. I Milan Mladenović. Jeste.
a kod ženskih vokala mi nije samo presudno da bude jak vokal, nego prosto da ima tu neku harizmu, kao na primjer Baby Doll, kao na primjer Slađana Milošević, da budu ekscentrične, nekako to me privlači, ta neka Bravo, energija. volite lujke, što bih ja rekao. Ali moram da kažem da su te dve dame pomerile, na primjer uz Josipu Lisac su pomerile muzičku scenu i u smislu kvaliteta i u smislu produkcije. To su neprevaziđene pesme. Recite mi, u ovom novom vremenu, da li imate taj problem? Evo, ja sam jednog kolegu sa Zlatibora i Užica uključivo i dao mi je 77 pesama. Sve sam ja to dozvolio što je ličilo na vaše. Onaj moment kad je krenulo Relja, Devito, Nikolija, Senidah, ja sam rekao ne može. Sad, da sam ja sad ispao tu da vam kažem cenzor, ali ja jednostavno imam problem, evo bio sam i u 2 beogradska proleća sam bio član žirija, izbor za pesmu Eurovizije pratim evo skoro 30 godina, moram da vam kažem da mislim da sam jako razočaran muzičkom ponudom. Smatramo da mi trenutno u Srbiji nemamo kvalitetnu muziku. Ja ne pamtim kad sam čuo hit, ne pamtim, evo ovo sve što ste vi dali je 78. 80. godina. Baby Doll je čestvovala ovde na Jugoviziji u Novom Sadu, ja je gledao u studiju M, Slađana Milošević isto, znači to su sve pesme iz 80. godina, zlatnih 80. poneka, jel kao Moki iz 90. Jel primećujete to? I da nema, ili vi uspevate nešto od novoga da slušate, ali meni se ovo novo ne sviđa, nemam emociju prema novom. Znate kako, pre nego što sam se opredelio za ove pesme koje sam odabrao za vas, ja sam otprilike morao malo da se upoznam sa vašom emisijom i da se prilagodim tome. Dakle, možda postoji još neka pesma koja se meni dopada, ali prosto smatram da ona nije prikladna da se nađe u vašoj emisiji, koliko sam, da tako kažem, u žargonu skontao. Na ovoj listi moraju da se nađu prvenstveno pesme koje su se dokazale kao hitovi, koje traju godinama. Dakle, ne možemo tu staviti neku pesmu koja se pojavila prošle godine, ona još uvijek nije proverena. Ali ove pesme koje su, na primjer, od Tošeta Proeskog ili Željka Joksomovića, tu su pesme, jesu novi izvođači, ali su se pesme dokazale i na neki način su pokazale da su kvalitetne. Ostale su, da tako kažem. Da vam kažem, vreme, ne znam koliko vama sporo vreme ide, ali i te pesme imaju 15-20 godina u nekom svom trajanju. Ja samo kažem, sem konstrakte, da umetnica mora biti zdrava. Ja sam jako malo čuo, ili na primjer bila lepa pesma Petra Graše Ako te pitaju, ili pesme Jelene Rozge. Šta bih hteo da kažem, ima izvođača koji dan danas imaju neki kontinuitet i umeju da naprave lepe pesme, ali sve je to nekako ostalo u tim zlatnim 80. godinama. Ajmo jedno voditeljsko okazivanje da vidimo koliko ste vešti. Kako bi sada vi meni najavili, pokušajte da budete Saša Filipović, pokušajte da najavite pesmu grupe Viktorija i šta bi vi rekli u svom voditeljskom kazivanju, baš da čujem najavu koja ne liči na moju. Šta bi rekli, koliko imamo vremena kada najavljujete pesmu, na primjer 30 sekundi do minuta, kako bi vi najavili Snežanu Mišković i kako bi najavili ovu fenomenalnu pesmu i da pojasnite slušalcima šta je Barakuda, jel može tako? Pa ajde da probamo. Ajde da probamo, da se igramo. Dragi naši slušalci prvog programa Radija Novi Sad, u narednih nekoliko minuta imat ćete priliku da poslušate Viktoriju i njen veliki hit Barakuda, koji je pravi energičan rock hit koji ističe onaj Viktorijin specifičan hrapav glas i onaj njen buntovni stav. Pa hajde da zajedno poslušamo kako to zvuči.
Jao, kako vi to dobro najavljujete, pa uzet će vas ovde za voditelja. Pa uzet će vas za voditelja. Ovo je jedna fantastična pesma gde je Viktorija bila u svom punom sjaju. Krenuo 80. godina, idemo na Barakudu, ti si divlja mačka i ja sam, jel ti igrica, ne znam šta kaže, opasna je Barakuda. Idemo da slušamo ovu fenomenalnu pesmu, mislim da je Marina Tucaković radila tekst, ako ne grešim. Viktorija, Barakuda. Jao, kakva pesma, kakvu dobru muziku, da mi obećate, ne znam koliko često, da li ste stalno vezani za studio, šta, ko radi, ja vidim da vi radite, da mi obećate kad budete dolazili u Novi Sad da dođete do nas, do multimedijalne zgrade Radio Televizije Vojvodine, da vam pokažem kakav je multimedijalni studio, da vidite pogled na Novi Sad i da popijete toplu čokoladu iz multimedijalnog restorana i da sada specijalno... Aleksandre, ja se radujem jako tome, a isto tako i ja vama upućujem poziv, kako vama lično, tako i svim vašim kolegama koji budu u prolazu kroz Loznicu ili budu dolazili kod nekoga u goste da svate na kaficu u Loznicu. Pa moramo, koliko sad putuje se do Loznice s ovim putevima? Pa sad vremena do Beograda ovim brzim putem. Da. Pa dobro, ali mi ćemo da idemo preko Rume ili čekamo da se izgradi onaj tunel? Kako ćemo, na Šabac? Bečejac će da uradi navigaciju i da piše putni nalog. Sada specijalno za naše kolegu Zorana Bečejca otkinuo na jednu pesmu kada je tu pomagao oko pripreme playliste, a ne znam sad da li mladi kolega Aljoša zna tu pesmu. Ajmo da damo neke biografske informacije. Grupa se zove Mirzino Jat. Da li se vi sećate uopšte, s obzirom da ste se vi rodili kad je ta ploča izašla, da li se vi uopšte sećate Mirze kako je izgledao i te dve devojke? Ili da ja pričam kao stariji 13 godina? Evo, ja ću vam sad ukratko objasniti zašto se meni ova pesma dopada. Dobro. Ima taj neki disco ritam, dakle to je disco hit, koji me podsjeća na grupu Bonnie M. 100%. I nekako na naš neki način balkanski, da tako kažem. Bravo. I to mi se onako dopalo i kad god ne znam na radiju šta bi pustio, to je otprilike to. Dakle, pesma apsolutno tvoj, pa dolazim za 5 minuta, pa mi plešemo, pa ljuljaj me nežno. To mi nekako sve ide tako nekako jedno uz drugo, ali su jako specifični, s tim što ja baš nisam previše ulazio u neke detalje, ali eto... Apsolutno tvoj. Znači Mirza kao i naš Milinko Mile Vasiljević. Inače, ova pesma nema puno reči, ili tako? Ali... Nema, ali koji ste vi glas? Samo dođete bariton, šta dođete? Bas? Pa, otprilike, da. Da, a Mirza isto je bas. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj. Za moju veselu ekipu jedna disco pesma, da mi se razdrmate momci, Aljoša i Zoki. Ovo Zoki često sluša po klubovima. Inače, ja sam siguran da ste vi odabrali pravu ekipu i da ste okruženi kreativcima. Jesam. A inače, to bih naglasio da je jako, jako bitno u našem poslu da ste u okruženju kreativnih ljudi, onih ljudi koji vole svoj posao. Jer kad se tu nađe neki negativac, neko ko kvari tu energiju, onda mogu stvari da krenu nekim pogrešnim. Jel mogu na časove psihoterapije? Upravo govorite ono što mi govore psihoterapeuti, a psihoterapija je skupa. Uštedit ćete mi 5.000 dinara do 6 po terapiji. To uvek kažem da je najteži problem. Nije samo problem sa ekipom. Sjajno što se sad formirala divna ekipa koja radi oba formata i subotom sa Sašom i Čuvar noći. Problem su i gosti. Neodgovornost, hoću doći, neću doći, obećam pa se ne pojavim. Pa jednoj gošći baš se slomio zub u terminu kad treba da ljudi ne shvataju šta je odgovornost. To nije baš lep običaj, ali prosto da mi ne ode misao. Vi dosta sarađujete sa umetnicima, a umetnici su takvi, prosto oni su vole da ne budu baš uvek tačni, jer prosto to je njihov stil, to je umetnost, da nekad prosto ne može sve da bude u sekundu, u minut, ima to svoje zašto. Ali umetnici ne moraju, ali mi moramo zbog termina ovde koji imamo u multimedijalnom studiju i to je neverovatno. Pozdrav. Ali to je naš problem, nije njihov. Moj gost Milinko Mile Vasiljević, čovek
koga sam sreo na društvenim mrežama, odnosno čovek me zapratio, onda sam ja pratio njegov post, njegov glas, imao tremu, mislio veštačka inteligencija nije čovek, nego će mi se javiti veštačka inteligencija, na moju veliku sreću čovek od krvi i mesa. I ono, dolazimo na najlepši deo emisije. Sad radi kolega Aljoša, a da je na primjer radio kolega Feher, on bi non stop pričao paradajzu. Kako sadi, kako gaji, kako se opušta do kopa, do krilja i tako dalje. Dolazimo do jednog vašeg hobija, to je da ste posvećeni baštovanstvu i ljubitelj ste prirode. Sad ja se izvinjam što sam se setio sada ovog što kolega radi. Non stop on kaže kada radim u bašti ja smirim živce. Kaže najbolje za bekstvo od histerije društvenih mreža i medija je raditi u bašti. Volio bih, pošto vam je to jako bitan hobi, a pokušavamo u ovim tako intimnim emisijama 1 na 1 da čoveka predstavimo sa svim nekim bogatstvima karaktera. Recite mi baš o tome i rekli ste mi onako u pripremi za emisiju da vam je važno da to pomenemo, jer vas taj hobi čini srećnim. Jeste. Pa pored, dakle, ovog spikerskog rada koji radim, i to smatram kao jednu vrstu hobija. Ja se držim za onu kinesku izreku odaberi posao koji voliš da radiš i čitavog života nećeš raditi. I to je stvarno u mom slučaju tako. Još kad bi taj posao malo više bio cenjeniji što se tiče financija, dakle tog nekog dela financijskog, onda bi to bio pun pogodak. A inače što se tiče ovakvog posla kao posla, ja stvarno uživam u tom poslu koji radim, to je nešto o čemu sam maštao i prosto se osjećam, ne znam da li ću zvučati na pravi način, ali osjećam se kao zvezda u tom poslu. Nekako to me ispunjava, hrani me nekom pozitivnom energijom. Sad, postoje tu neke druge stvari koje vi, pretpostavljam da razumete, kad kažem vi, mislim i na vaše kolege. To je taj stres, to je ta brzina, to je ta dinamika, neizvesnost, sve to što nas čini takvima da nekad pomislimo, o Bože, pa šta mi je sve ovo trebalo, sad bi voleo da imam par nekih životinjica na selu ili neku pašticu i da radim, da budem sam svoj gazda, da me niko ne ugrožava. To je ta neka mirnoća i mir koji sam ja pronašao u svom dvorištu. Međutim, samo mala korekcija, odnosno poređenje sa vašim kolegom. Dok on, na primjer, sadi paradajz, krastavce, kupus, ja sadim i presađujem neke druge vrste biljaka koje su više egzotične. Palmu. Koje pokušaju na japanske vrtove. Japanski? Znači, japanski javori, onda je tu fotinija, moja omiljena biljka, lovor pišnjan, zatim različiti borovi patuljasti. Pošto moje dvorište nije baš nekih većih dimenzija, dakle male su dimenzije, tako da sam morao da se opredelim za te neke patuljaste četinare. I onda to sve tako lepo izgleda na nekih 5 ari mog placa i to već radim u posljednjih 10 godina. Pa je to bilo interesantno i moje koleginici sa televizije, i Jeleni Gajić koja ima emisiju koja se bavi poljoprivredom i ona je izrazila želju da dođe da me posjeti, tako da postoji na YouTube-u i taj snimak, dakle kod Mila Vasiljevića u vrtu, mislim da se tako zove taj naziv tog video snimka, gdje možete mene da vidite sa sve rukavicama, motikom, ašovom, kako presađujem biljke, kako orezujem biljke, kako ih đubrim, kako savjetujem ostale ljude koji žele da se bave baštovanstvom, na što treba da obrate pažnju, pa zašto sam ja to zavoleo, šta mi to pruža, i tako da mogu tu moju opširniju stranu da upoznaju tu moju ličnost. Vi ste me toliko lepo pripremili da nisam ni stigao da vas tražim po televizijama da vidim kako, samo sam stekao utisak na osnovu. A kažite mi kako se borovi, četinari i palma, da li to uopšte može da se primi na ovu našu
užasnu klimu. Ja prosto ne znam kako bi vam opisao dan. Meni jako ta vremenska, kažu meteorolozi, slušao sam u nekim emisijama televizijskim i radio da ove oscilacije vremena nisu dobre po zdravlje, da bude minus pa da dođe na plus 10. Ja to jako teško podnosim. Meteoropata sam i veliki mi je tipa problem vreme i klima koja se promenila. Da, pa biljke su također živa bića na neki način i ona znači traže i hranu u smislu đubriva, traže vodu kao i čovjek i njima isto tako smetaju vremenske prilike, odnosno neprilike, tako da i o njima mora da se brine na taj način. Dešava se normalno da i neka biljka u mom dvorištu se osuši ako je nisam dovoljno zalivao, ali ja odmah gledam da je zamenim sa nekom drugom. To je vrlo lako da se uradi i realizuje. Ali pitali ste me za borove, oni su jako izdržljive biljke. Jel mislite da može bor, jel vam uspeo neki bor ili neki četinar ili nešto što je s Primorja da pokušate u Loznici, u tom vašem kraju, da to i palma, da li može ili ne može da izdrži? Što se tiče borova, odgovor je da, može, zato što oni inače i ne vole previše vlage, znači oni prosto su navikli, pogotovo iz tih primorskih delova, dakle oni vole vlagu, ali isto tako i podnose i niske temperature jako dobro. Sad pitali ste me za palme, za njih ne znam jer ih i nisam nikad uzgajao u svom dvorištu jer je malih dimenzija, dakle nemam mesta za njih, ali patuljasti borovi, patuljasti četinari, to su one minijaturne biljkice koje možete da vidite i u žardinjerama ispred ugostiteljskih objekata, vrlo često se to može pronaći, ali meni je to lepše kada nije u saksiji nego kad je u zemlji direktno posađeno, tako da sam ja osmislio neki svoj plan i da tako kažem skidao sam ideje sa interneta, pratim različite baštovane svetske njihove YouTube kanale, inače to je tamo dosta razvijenije nego kod nas i tu tražim tu inspiraciju i neke nove ideje za moje dvorište. Tako da je to nešto što me jako ispunjava, opušta, puni tom nekom pozitivnom energijom i pokazalo se da je to pravi recept. Sad mogu to da preporučim svima koji imaju neke probleme sa stresom, sa viškom nekog slobodnog vremena koje ne znaju kako da upotrebe na pravi način. Jer za nas koji se bavimo medijima, koji se bavimo muzikom, bilo bi možda previše da sad radim 8 sati na radiju i da dođem kući, da se zatvorim u svoju sobu i da tu opet slušam muziku. Pa kakav je to život jednoličan. Znači, izašao sam napolje, ostavio sam telefon u svojoj sobi i nema me do uveče dok se ne odete i radite u bašti. Znači ostavili ste, nema muzike, nema radija, nema medija, nema društvenih mreža. Pa znate kako mi ovo to vaše dođe? Doduše meni to čini mi se ide više uz neke te tradicionalne poljoprivredne radove, ali ja sam se setio replike iz jedne televizijske serije koje kaže, Dragan Laković, mislim da je to govorio, riljaj Lazo. Jel se vi osjećate kako riljate ili kao jedna prava romantična riba pristupate kreativnom tom pristupu, stalo vam je do estetike? Više do estetike, znači koristim baštovanske makaze, to su one velike makaze, pretpostavljam da znate koje makaze su u pitanju, sa kojima korigujem te biljke i otprilike ja stvaram njihov oblik. Pa znate one različite oblike četinara gdje možete da imate više kugli na jednom stablu, pa da bude forma piramide ili kruga, lopte ili različite oblike stvaram. Znači ja sam kreator svega toga, svih tih biljaka. Nisam od onih koji odu i kupe biljku onako kakva jeste i to je to, nego prosto nekad je uzem u nekom možda i ne baš tako posebno interesantnom stanju, ali vremenom od nje napravim tako neki topijarnu formu, da onaj ko se bavi baštovanstvom znači o čemu pričam. Da, recite mi samo jednu stvar, gledajući vaše postove na društvenoj mreži Instagram,
nemojte da se ljutite, mislim, ne pitam za pare, ali meni je delovalo koliko vi reklamirate najjače brendove, meni je delovalo da vi ležite na parama. To je prva stvar. Govorim utisak koji sam imao. Prvo sam imao utisak da ste roboti, da ste veštačka inteligencija. Drugi utisak koji sam imao da ležite na parama, jer reklamirate sve najpoznatije brendove koje ja klopam, pa imam više kilograma, pa onda i pijem ta pića. Sad ćemo da razbijemo tu zabludu. Šta je u pitanju? Razbit ćemo tu zabludu tako što ćemo objasniti ljudima kako stvari funkcionišu. Vi, verovatno, Aleksandre, niste dovoljno obratili pažnju na sve te moje postove. Ok, pustili ste, kliknuli ste na play, čuli ste tu reklamu, ali možda niste dovoljno čitali opis te reklame. Nisam čitao opis. Toliko me uplašila dikcija i glas da nisam želeo da čitam opis. Dobro. Gde u opisu piše da su uglavnom, znači 98% tih snimaka, da vas odmah razuverim, da ne mislite da je veštačka inteligencija, ne, nije to. Nego su to spec demo snimci. Šta to znači? To znači snimak, na primjer, reklama za Coca-Colu. Da. Evo kako reklama za Coca-Colu izgleda u mojoj interpretaciji. To ukratko to znači. Znači, spec demo. To znači to. Ja sam mislio da vi toliko imate brendova, evo ja sam 30 pobrojao brendova, ja rekao ovaj čovjek leži na parama. Mislim, i drugo, mislio sam da nisam znao, mislio sam, delovalo mi je da imate radio u svojoj kući, odnosno da ne idete na radno mesto, nego da imate privilegiju da radio ide iz vašeg doma pored te bašte. Jesam pogrešio, jesam zahvaljujući društvenoj mreži stekao pogrešan utisak. Da li je to vaš privatan studio ili je to radijski studio? I u tom privatnom studiju ja vidim da vi imate sve, i miksetu i sve što treba da ima. Ja sam u takvim privatnim studijima snimao i neke reklame i nešto, pa me interesuje jel radite od kuće, jel to vaš privatni studio ili je studio na radiju, odakle se obraćate na društvenoj mreži? Znači, to su kolažni snimci gde postoje snimci i samog radnog mesta, ali sa različitih radnih mjesta. Znači, pošto sam radio na 5 radio stanica, ovo je 5. radio stanica, znači ima nekih i starijih fotografija, ali isto tako ima fotografija iz mog doma. Sad u svom domu ja nemam taj studio kakav se koristi u medijima, u medijskim kućama, kao na primjer u vašoj, jer mi to prosto nije potrebno sve za posao koji ja radim. Meni je potreban, znači, laptop, jedan mikrofon sa onim USB priključkom koji ja uključim u laptop, i čak mi ne trebaju ni slušalice, eto, da otkrim i to, dok stvaram... Ne trebaju slušalice? Ne koristim ni slušalice. Znači, nije mi ni soba zvučno izolovana. Ja smatram, u stvari, u mom slučaju je tako. Ko vas snima za Instagram? Jel se sami snimate? Da je sve u mom glasu, znači u mom načinu, da tako kažemo, govora, jer ja prosto... Ne znači mi, snimao sam na nekim dosta kvalitetnijim mikrofonima gde mi glas ništa nije bolji u odnosu na neki mikrofon koji sam koristio, koji ne košta više od 100 evra. Da. I on mi pruži bolju varijantu glasa. Znači, stvar je u tome. I nisam neki baš preterani ljubitelj efekata, znači eho što manje koristim, jer sam to zaključio da mi eho nekako pokvari glas, nekako ga izgubi onu punoću glasa, nekako se rasprši. Da. Tako kažem. Ja sam mislio, ko vas snima? Jel telefon ste stavili ili sve sam telefon radi? Ono što imate iz studija, one te vaše postove. U tim postovima, znači, ima gde sam u delovima sam sebe snimao, imam gde me kolega snimao za tu potrebu, znači tu nisam snimao u kontinuitetu reklamu, nego je to bilo više onako, eto, kao neki photo session, da ja to imam, da iskoristim kada snimam neku reklamu, da pored nje nalepim logo brenda, da bi prosto dočarao tu neku atmosferu studijsku, iz tog samo razloga. Kako se danas radi na
privatnim radio stanicama. Dakle, recite mi, da li ste vi sve? Da li ste vi i ton majstor? Da li ste urednik? Da li ste muzički urednik? Da li imate miksetu? Da li montirate ili morate da dođete ovde kod nas na RTV da vidite kako to izgleda ekipa? Imamo ton majstora našeg, a još imamo producenta, znači kod nas se još uvek neguje taj timski rad. Kako je kod vas na tim manjim radiostanicama? Da li je to one man show? Ja sve to imam i sve to radim, samo što još uvek nisam direktor neke medijske kuće. Ja, dobro, ali ima vremena. Pa to vam samo fali u biografiji. Samo vam to. Biografiji... Tako da to sve objašnjava. Znači sve ovo što ste vi pomenuli, to radim i to sam radio i verovatno ću to i da radim do kraja. Jer mali broj nas, pravih, iskrenih kreativaca koji smo ušli u ovaj posao prvenstveno iz ljubavi, ne iz toga što ćemo postati bogati i slavni, retko ko od nas je uspeo da se u tom smislu ostvari da napravi neku svoju medijsku veliku kuću, da postane neki... Pa ne može to bez početnog kapitala medijska kuća. Prvo je kapital. I još nekih propratnih detalja o kojima ne bih... Znam, vrlo dobro znam koji su propratni detalji. Šta nismo ispričali? Ubacite se odmah, novinar ste. Šta nismo ispričali? Ja mislim da je bolje da ostane to tako nedorečeno i da ljudi prosto... Ali šta nismo, evo, držim se, radno iskustvo, pitalice, sveznalice, mala radionica, glasovno brendiranje, idem, književna interpretacija, klasika Mika Antić, Neruda, Desanka Maksimović, saradnja sa Stefanom... Nisam mislio na te neke suve informacije, nego više na te neke anegdote, na te neke detalje. Recite anegdotu, nemojte da ja kolo vodim. Jedna, na primjer, anegdotica pre otprilike 15 godina kada sam bio otprilike na nekom početku svoje karijere. Malo sam bio previše brz, a manje obazriv, pa se desilo da me je direktor nazvao i rekao: Mile, moramo hitno da uradimo jednu reklamu za jednu diskoteku, gostovanja nekog poznatog pevača ili već pevačice ko je bio. Dobro. I da krenemo odmah da puštamo da je emitujemo. Ja sam uleteo u studio, snimio tu reklamu. Po običaju prvo snimim, znači off svoj glas i sačuvam onako neočišćen. Posle ga očistim i nalepim glas na muziku, sve to sredim i sačuvam tu verziju. Međutim, u tom folderu u kom sam čuvao taj sirov svoj glas sa svim tim greškama, uzdasima, kašljanjem, greškama, ja sam nju naslovio onako kako sam trebao da naslovim finalni proizvod te reklame. Taj snimak sa svim tim greškama, sirovim, ja sam poslao koleginici i rekao: gotova je reklama, možeš krenuti odmah da je emituješ. Ona je uletela, znači, u taj svoj deo gde pakuje program i ubacila je. I onda smo onako zadovoljno, pošto smo jako brzi, uspešni, rekli: sad je super vreme da popijemo kafu, da se malo odmorimo, neka to ide kako ide. I skuvao sam ja kafu, pozvao je: dođi Dragica Vujić, koleginica je bila, dođi Dragica da pijemo kafu. Ona je došla i seli smo da pijemo kafu, zvoni telefon, ona se vraća tamo u studio i čuje da u programu, u realizaciji ide reklama, ali taj sirov deo sa svim mojim kašljanjem, greškama, ponavljanjima i brzo reaguje i prebacuje na sljedeći snimak. Eto, to je nešto što mi se, da tako kažem, najteža neka i najveća greška, početnička, da tako kažem, desila, da ja nisam preslušao ono što sam poslao koleginici, to je bila moja greška. Dakle, ja jel pala neka kazna na platu? Nije ništa. Jel neko čuo? U vašoj medijskoj kući nije nikad dogodilo. A jel čuo neko? Jel čuo direktor? Čuo urednik? Jel čuli publika? Nije. Ona je brzo reagovala, srećom. Taj snimak je možda 3-4 minuta trajao kompletno, ali je prošlo možda nekih 30-40 sekundi svega toga. I verovatno ti ljudi koji su to slušali, njima je to možda bilo i super i simpatično. Rekli su: konačno da čujemo nešto, a da nije veštačka inteligencija. Tako je. Znači, slušamo sada Slađanu Milošević, Miki Veliki i Baby Doll Rudi, pa ćemo da se odjavljujemo. Neverovatno kako smo ovaj divan format uspeli zanimljivim pričama da ispunimo. Idem da pustim
2 pesme zaista nismo puno svirali, a trebali smo. Ajmo dakle da čujemo Mikija i Rudija, pa dolazim da se odjavljujemo. Evo, jel imamo pesmu, neku recitaciju za kraj? Proleteo nam je program. Jako brzo. Jeste, Aleksandre, ja sam uživao. Želim da se zahvalim puno tebi i tvojoj medijskoj kući koja mi je ustupila prostor da se na ovaj način obratim svim vašim slušalcima i da se na neki način afirmišem i ovako dalje i šire od mojih regionalnih okvira ovdje iz Loznice. Pa ja sam prosto imao ideju, svideo mi se vaš rad i zaista ste uradili što treba da uradi profesionalac. Znači, poslali ste jako lepu biografiju, lepu playlistu. Nisam morao da vas, što se tiče audicije, proveravam da li imate govornu manu, znao sam da ste za radio i eto, nažalost, stradala je muzika, nismo čuli ni Doći ću ti u snovima, ni volio bih da si tu, nismo čuli Ne spava je mala moja muzika dok svira, nismo čuli Arsena Dedića o mladosti, Prljavo kazalište mi plešemo, Zdravko Čolić pusti modu, Oliver Mandić ljuljaj me nežno, Zana dodirni mi kolena, Katarina Velika krug, Kaliopi, Rođeni Bato. Otkud na playlisti naši Novosađani, apsolutno romantično, kao Topli maj, divna pesma našeg dragog Pere i Kine, imaju novi album, dolaze uskoro u goste da predstave novu ploču. Otkud ta pesma tu? Pa i ta mi se pesma jako dopada, znači ja sam onako, da tako kažem, ukratko romantična duša, tako da prosto te neke sentimentalne pesme mi prijaju, a s druge strane i taj kontrast neki kao Kerbera, ratne igre i nešto tome slično. Šta očekivati od jedne ribe da bude romantična duša? Ribe su takav znak. Dragan Stojnić bila je tako lepa. Da. Naravno. Isto tako moram da istaknem još jedan delić dok smo slušali ove kompozicije. Ja znam da sam nešto propustio jako važno da kažem, a to je i da sam religiozan, znači da mi je dosta religija u ovoj cijeloj priči bitna i da sam taj svoj neki talenat i dar od Boga, glas, da kažemo, glas nije moj lični, nego mi je Bog podario tu boju glasa i omogućio da radim taj posao i hvala mu zbog toga. I onda sam gledao način na koji ja to mogu da se odužim, ne Bogu, nego prosto da iskažem neku svoju zahvalnost, je taj što sam na YouTube-u snimio i dosta nekih molitava. Znači, i ja sam odlučio da ovako za kraj to ne bude klasična poezija i pesma, nego da bude jedna kratka molitva koju ću ja za kraj da ispričam, ali pre toga bi se osvrnuo i na jednu rečenicu od čuvenog svetog vladike Nikolaja Velimirovića koja će zaokružiti cijelu ovu našu priču apropo mog obrazovanja i bogatstva na koje ste vi aludirali misleći da ja radim za te neke velike svjetske brendove i da zarađujem silne pare, ali i da ih zarađujem ne bi bio kao klasičan bogataš, nego bi gledao da cijenim neke druge vrednosti i da to svoje silno bogatstvo raspodijelim onima koji nemaju i koji sastavljaju kraj sa krajem. Eto tako. A rečenica od svetog vladike Nikolaja Velimirovića je: nije obrazovan onaj koji ima visoke škole, već onaj koji ima obraz. I nije bogat onaj koji ima veliko bogatstvo, već onaj koji ima Boga u sebi. Ja mislim da ovo na prvu ne deluje ništa komplikovano, ali je jako, jako duboko kad se uđe u ceo smisao ove rečenice i eto ja to ostavljam i vašim slušalcima koji možda nisu čuli za ovu rečenicu, dosta će da im znači i dosta će da ih usmeri da cene neke druge vrednosti, a ne ono, da kažemo, klasično obrazovanje. To jest obrazovanje, mislim da donosi čovjeku uspeh u toj oblasti za koju se obrazuje, a da bi bio kvalitetan čovjek, kvalitetna osoba, tu mora da nešto ponese i od kuće, od detinjstva, iz porodice, iz škole, iz vrtića, znači iz nekih različitih ustanova, a ne samo da ponese tu diplomu. Bar danas ta diploma može da se kupi i ja sam mogao tu bilo koju diplomu do sada da kupim i da uopšte ne pomenem nikad da sam ja mesar po obrazovanju, ali meni to uopšte ne smeta, niti ja na neki način podcenjujem te ljude koji se bave tim poslom. Ja delim ljude po uspešnosti, taj mesar je
super mesar u svojoj oblasti i on to zna da radi, a ja to ne znam da radim. Ja, na primjer, imam diplomu mesara, a ne znam taj posao da radim. A nemam diplomu za ovaj posao koji obavljam novinara, spikera, a znam taj posao da radim. Dakle, i verujem da ste dobri u baštovanstvu. Tako i da... baštovanstvo, na primjer. Da. Yes. Dobro. Ajde da čujemo ratne igre pred kraj, pa ćemo se onda javiti s nekom drugom pesmom. Znači, ratne igre, to smo ostali... Hoćemo li molitvu sad? Da, može. Može, molitva je veoma kratka. Molitva je za duhovnu obnovu. Ja mislim da nam je svima to potrebno. Evo ovako. Gospode, zahvaljujem ti što me voliš i što mi opraštaš grehove moje. Ti mi pomažeš da postanem dobar. Daj mi da kroz tvoju ljubav budem i bolji. Pomozi mi da budem dobar i prema bližnjima. Daj mi snage da u zajednici s tobom živim, da drugima pomažem i bližnjima radost pričinjavam na slavu tvoju. Amin. Pa to često kažu ljudi da je dobra mantra kada to čovjek radi tokom dana, da otklanja negativnu energiju, da otklanja stres i da imati govoriti molitve ili baviti se muzikom, baviti se baštovanstvom su dobre stvari za ljudsku psihu. Mnogo vam hvala, dakle, ovo je bio... Znate šta, Aleksandre, mi kroz naš posao dosta zaprljamo naša usta i jezik, jer čitamo različite informacije, znači tu su i neke informacije iz crne hronike, iz različitih oblasti, tako da na ovaj način čistimo i našu dušu i sve drugo. A postoji još jedna veoma kratka molitva, to je Isusova molitva: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj nas grešne. To je, bar po meni, jedna od najkraćih, ali i najjačih molitava koju ja često praktikujem kad sam, na primjer, pod stresom, kad treba nešto jako važno da obavim. Ja tu molitvu izgovorim i prosto prizovem tu neku lepu energiju božansku. Jao, da znate da sam došao na posao bez telefona, da mi je bio jedan haotičan dan, da je bilo puno malera, da ste me vi okadili pozitivnom energijom, lepom muzikom i lepom pričom i nekad ovo vremena što imamo izgleda jako mnogo na radiju, ali nekad se traži samo 2 minuta, 3 minuta, ali meni je brzo prošlo i bilo je jako lepo. Milinko, Mile, hvala vam puno, uz nadu da ćemo doći u vaš kraj. Ova ekipa, imam neku želju, jako dugo nisam bio u tom kraju, ima jedno, boga mi, 15 godina, tako da možda mi je to želja. Ajde za kraj da čujemo Kerber koji volite, naravno čućemo i ove pesme, još neke sa playliste. Mislim da je tu i Dragan Stojnić zaslužio da bude, jer je to divna interpretacija, divna boja glasa. Puno vam hvala. Da, ako vam se svidalo, delite mi, molim vas, link www.rtv.rs, odloženo slušanje. Prvo ćete biti čuvar noći zato što ste baš bili za taj neki format, pa ćemo smo onda malo i za domaćice, tinejdžerke i za ove drugu vrstu publike pustiti i u subotom sa Sašom kad budemo imali tako lep termin da to pustimo. Svakako će tići ova 2 formata. Podelite link, najvažnije je naravno ono što se podeli, jer danas i radio i televizije se gledaju odloženo na YouTube-u kad želimo i kad smo u raspoloženju. Puno vam hvala na gostovanju. Nema na čemu, Aleksandre, ja bih samo želeo da obradim vas i vašu ekipu i medijsku kuću sa jednim malim poklonom. Nadam se da će vam se to dopasti. Voleo bih da snimim 3 radijska džingla za vaš radio, znači prvi program Radio Novog Sada, i da vam to pošaljem da čisto imate u vašoj arhivi, pa vi kada budete osjetili potrebu možete ih emitovati. Ja bih volao, ako vam nije teško, da snimite za moje formate Čuvar noći i subotom sa Sašom. Fale mi džinglovi, kažu mi, Saša, ne džingliraš dovoljno,
Pa ja sam dinamičan, nema potrebe da džingliram. Predlažem da uradite i za Čuvar noći za subotom sa Sašom džingl. Fali mi, rekli su mi sad u ton službi, fali ti Saša u montaži malo da džingliraj. Džingliraj to. Onda ću vama prepustiti da vi odaberete što se tiče teksta, da mi samo to prosledite tekst, a ja ću snimiti to što budete poželeli. Aljoša Đuranin, ton majstor, hvala Aljoša na divnoj realizaciji, Zoran Bečejac, naš producent, hvala Zoki na odličnoj organizaciji, urednik našeg programa Đorđe Pastornački, vršilac dužnosti urednice prvog programa Radio Novog Sada Milada Popović. Slušajte nas, odloženo radio koji se gleda i radio koji je sišao u narod. Za kraj ove dve pesme koje volite, ali bi ja poželeo ovaj Kerber, jer što puckam u mikrofon, ne treba puckati u mikrofon, dakle Kerber, ratne igre i bit će Dragan Stojnić. Hvala vam puno na gostovanju, do slušanja.